ti primiš neki poziv i neko ti kaže, vidi, zatrovat ćemo vam robu u radnjama i ako ne platite kaznu, ako ne kaznu neko, ako ne platite, kako se to zove? Pare, nije reket, ali... Pa, to, ako nam ne platite, to, milione. I onda to ide obično jedan telefonski poziv, onda se alarmira, naravno, sve živo i onda kreće mašinerija da radi. I šta su vas uzvali ovdje u Srbiji, se to desilo? Da su zvali su nek, tamo u centralu, nek, ono najobičniji telefon, ono centrala, i to je krenulo i ide sad mašinerija, sad ide krizni štab, sad ima kako ono, ekipa se skuplja i tako dalje. Sad ovo, eventualno mogu da pričam iz razloga da obeshrabrim bilo koga kome bi tako nešto padalo na pamet da radi, jer to baš nije, ne može to da pobedi. Ta ideja, tako, sad ću da gledao sam neke krimi filmove, pa ću se osvetiti Siemensu, Mercedesu ili ne znam ja kome, što bi rekli Rusi, ne bivajet. I ništa, sad oni su krenuli to sa telefonskim pozivima i sad traže, rezum, 2 miliona nečega maraka, nemam pojma šta i tako dalje. I ništa, krenu razgovori sa njima, razmena mailova, ali se tu sad odmah uključuju profileri koji su za razgovor, za teksto, ko u filmu, znači koji su psihološki profili, pa onda ide oni koji pišu te tekstove, pa onda doleću ovde konsultanti koji su konsultanti globalni, koji se bave samo takvim stvarima u svetu, koji su zaduženi za kad ima to, kidnapovanje, ucena i to, to su razbojništva i ucene. Onda se uključuje naša policija, a sve to ne sme da se zna zbog, naravno, 100 različitih razloga i ne treba da se zna i tako dalje. I sad ide pregovori, idu razgovori koji su natezanje ovamo namo, da sad skratim priču, mi se vadimo, nemamo keša, to je, nismo mi to sve na računu, ali napabirčili smo to 20-30 hiljada nekih para, možda vam predamo torbu, sad u ono vreme naša policija nema te torbe s GPS-ovima, nema trekinga, nema ovog, nisu opremljeni, a onda mi to sve doturamo iz inostranstva da to stigne za tih nekoliko dana, da ove možda uvatiška. I dođe razmena lova, treba da se preda kod Palate Albanije, kod taksi stanice. Tu su uključeni svi to, ono, oni, svi taksisti tamo, pola onih taksista su murija sa onim... Da. Oni tirli kao babe, prosjaci, ovi prodaju novine, znaš, ovi kao leži pije na ulici. Kao u filmu, a? Kao u filmu, a svi kao leže sa onim mikrofonima, nemam pojma, ja sam negde tamo kod, ono, kod ruskog cara tamo na triju, sledim i primam poruke, gledam šta se dešava. A vi treba da predate ili neko? Ne, prvo nema već to. Ja sam u menadžmentu, niste niko za mene tu, ni ne znam, ja sam tamo. I sad ja sedim da dobijam poruku, samo uhvatili smo ga. Pao je. I sad vode ga oni u umoriju, posle 2 sata stiže poruku i sad nije on. Ozbiljno. Sad ja sam mišljam kako izgleda scena, nije on, to vratno sad je plavi iskrivljen, ako nije on, ovi ga, šta je, on je navuko nekog, kao idi, molim te, preuzmi neku torbu za mene, nekog koga ovaj nije ni znao, nešto preko oglasa, ako već dolaziš i ne znam ja šta. I u svakom slučaju, da skratim dugu priču, provale oni da su ti telefonski pozivi dolazili negde iz Kragujevca. I ide sad ovi, kaže, ne znamo šta da radimo. A ovi su bili tražili stranci, daj nam helikoptere, daj nam avione, daj nam, nemam pojma, 50 policijskih kola, znaš ti što su došli, oni su ono iz tih filmskih, a ovaj naš neki baja koji je strašan bio, neki inspektor, ono iskusan i to, koji kaže, vidi, imam dole onaj, nemam šta beše, Fiat 1300 ili šta je bilo u ono vreme, neki imam ovaj auto, kakav crni helikopter, kakve crne priče imamo, ajde, pusti to, nema to kod nas. Nego dajte vi tu torbu da možemo da ih uvatimo na onaj GPS i ne brinite se. I u svakom slučaju, ovi sad naši dožive debakl, to je naša policija, se osjeća da su ih ovi izvarali da ovo, i oni kažu, vidi, idemo mi u Kragujevac, pa ćemo da gledamo šta je, nađu, i oni krenu da obilaze internet kafić, jer to je neko iz interneta onih, kako se zvalo to? Kafea. Kafea. Ne mogu da nađu nikog, kad u nekog legitimišu nekog, ko izlazi taj neki što ga legitimišu, ispadne mu SIM kartica iz novčanika kad je vadio ličnu kartu. I ovi na bodu SIM karticu, koja, to je taj. To je taj.
I završila se filmska potera. Ne znam šta je s čovjekom posle bilo. Znam samo da kažu nikad osuđivan, fakultetski obrazovan, voleo krimi filmove. Kakav profil CSI. Da, a ovi su recimo isto drndali u tempu, ovaj je strašno iskusan. Tim, možda ima tim iza sebe. Ne, to je profesionalac, to je nešto, znaš, isto su bili ti opisi kad ga oni sad profiluju, kaže, taj je neki, možda je međunarodna kriminalna grupa, možda su ovaj neki naš genijalac koji ono, gledao 90-ih filmove, gledao kako zaradi kintu pameta, nešto i to.